ime i prezime. Tomislav. Tomislav kralj. Ne idemo nigde. E, Hrvat, kakvu muziku voliš? Ne ovu. Što se dešava? Otrovo se. Hranom. Ta gama će da plati za ovo. Kunem se. Šta je problem s tobom? Šta je tvoj problem, ha? Se ovo dešava. Propojte, gazde! Hajde, malinaci, stop! Zašto se borimo?